Mislim da ona klupa tamo ispod onog drveta slobodna, ne idu ona riba i onaj lik, fuck. Pa, brate, dosta sam dostavila klupica. Joj, treba neka trafika, kupim nešto, popijem. Šta da radiš? Pa neka trafikica, neku tečnost. Ti kaš. Sasvodni iz grla. Razmišljala sam ozbiljno ovih dana, sad bez zezanja. Da. Kad smo išli poslednji put kod ove, Da? Kako se nam se zove? Brane, kod Brane, kod psihoterapeuta. Slobodno ona klupica, ajmo tamo, ljubavi. Čim tebi toliko smeta i izgovoriš to da ja tebe uslovljavam, ja kapiram da ja tebe verovatno stvarno uslovljavam. Uslovljavaš mi se milion stvari. Priznajem, okej. Prosim okay. Uslovljavala da završim fakultet. Pa dobro, to je dobro uslovljavanje. Pa šta mi vredi, bre, pukli roditelji pare na školovanje, brate, kad ne radim u branši. Ti nikad nisi zadovoljan. Ali sve u svemu, rešila sam da zaista to više ne radim i moramo da se dogovorimo da ako ja to i podsvesno krenem da radim, moraš da me opomeneš, da mi kažeš da te podsjetim na onaj dan kad smo šetali Kalemegdanom, da si rekla da više nećeš da me uslovljavaš. Je li okej? Okay? Pola te ja nisam saslušao. Ja sam bio u mislima. Ja razmišljam kako bi popio. Ovde smrdi. Na cigarete i na pljuvačku. Fuj. Kako na cigarete smrdi? A smrdi, jel ti ne osjećaš smrad ovih opušaka i toga? Fuj. Hoćeš da ih očistim, ljubavi? Ne želim da očistim, ne želim da sedim uopšte. Još jednom uzmeš da piješ tako pivo kao seljačina po ulici, ti ja smo završili, samo ti kažem. Si me čuo? Ko pije, taj je srećan. Si me čuo, Radomire, ja sam smrtno ozbiljna. Brate, jel da treba cirkati, seljačinu, to je normalno. Jedna raspala, nema ideš po ulici, alkohola, piješ pivo iz limenke, jebot, živo. Ajde, hoćeš li krenut? Rolling. We are rolling. Roll high! Action. Hoćeš li ugasiti taj telefon? Neću nikada. Meni telefon sastavni deo ruke, ono. E, moram da vas pitam nešto. Reci. Ja sad vas. Dobila sam, to mi je rekao, u stvari, Željko Joksimović na televiziji, da su ga zvali neki koji su gledali naše priča odavde, rekli su mi, si ti video nju kako ona njega uslovljava? Znaš da je tebe uslovljava? Uslovljavaš čime? Pa valjda... Pa Boga mi, mnogo puta si me uslovila. I evo te, ti to koristiš, u stvari ti stalno ispipavaš tu moju granicu. Što te uslovljavam? Što sam ti rekla da neću budem s tobom ako budeš pio? Pa što, pa moram malo cirka mi jebati. Znovu godinu sam se rasturio. Ajde, molim vas, mi recite, ili to uslovljavanje? Da. Ako ti nešto ne, ili ako ti nešto radiš, onda ja neću budem s tobom, to jeste uslovljavanje, tehnički gledam. Tehnički gledano. Pa dobro, ljudi kažu, bre. Dobro. A da li samo to tehnički gledano se broji ili se broji i zašto se to tako kaže? Sad ti prešli. Da li zaista to mislite? Da. 100.000%. Ma dajte, bre. Znači sad, odmah da se razumemo, 100.000%. Ne postoji nikakav način da bih ostala sa čovjekom koji je u alkoholu. Šta ćeš vam? Ajde, pa dajde da pređemo. Jebote, stalno kršiš zakon, jebote. Neka ja kršim ti, nek ne krčiš. Da udariš u auto, da praviš štetu, čovjek valjda ima kasku, jebote. Rado te se setim, ljubavi stara, jer me svaka nova ostavi bez para. Ljubavi, moramo napravimo challenge jedan. Koliko ja popim piva, toliko ti gutljaja piva popiš. Pa da vidiš kako je lepo. Da li je realno da si uzeo da piješ pivo po ulici kao... Jesi ikad bila na ekskurziji?
Yes. Znaš šta sam radio na ekskurzijama? Ne, mogu da Čim zamislim. Čim dođem, odmah kupim molim te, gajbu piva. Molim te, da mogu da zamislim šta si radio, stvarno. A to sam radio inače i ovako. Ma bravo, bre, evo, aplauz za alkoholizam i za to što si se razvaljivo od svega i svačega. Ajde, bre, u pičku mater. To je lepo, bre. Čovjek da bi spoznao vrline lagodnog i lepog života i da bi bio, kako ti kažem, na duhovnom nivou uzvišeniji. Ja da čekam čovjek. Mora da ide i dole malo, čoveče. Gde je dole? Se, pa malo se ubije, se malo, i onda si dole. I onda kad se oporiš, onda si gore. Je li ti lepo gore, sad? Da. Samo te pitam, je li ti lepo sad? Nikad bolje, prosim, da. Dobar dan, sve ti najbolje želim. Hvala. Ćao, doš. Stvarno me zanima samo, je li ti sad bolje, je li se do jaja osjećaš, je li ti super? Sjajno mi. Nisam ja ogrezao alkohol, ja volim pomalo rekla, da... Ne, pričali smo već o tome, ne bih da se pomenu. Da, sigurno ne bih ostala u tome. Zato što imam prezir prema tome. Prezirem, nemam poštovanje prema takvim ljudima. Ja ću krivi. Vi ste se mnogo... obično osoba koja je uslovljena. Tako. Ako ti nešto nisi takav kakav ja želim da budeš, da. Ja ću tebe da napustim se. Moment. Mogu nešto samo da dozvolim da vam kažem pre nego što završite, a zapamtite gde ste stali. A teško. Mi kad smo počeli da se zabavljamo... On nije pio. Niti je pio. Ma čistio sam se malo. Apsolutno. Znači, prvih 5 godina... Apsolutno. Trebalo mi se očistimo sam povišeno znači, ili rubinu ja jetri njim, i ne znam šta. Nisam ja sa njim iz pozicije nekoga ko, kako bih vam rekla, to si znala da sam ja, zašto me sada pokušaš da me menjaš. Ne, ne. Ali ja sam i on je znao kad je ulazio sa mnom u vezu iz kakvog sam ja braka izašla pre njega. A, dobro, i šta sam podnosila u tom braku. Ali to nije stabilan čovek, mislim. Ja sam stabilan, ali malo sam pravio pauzu sa cirkanjem, mislim. Realno. Trebala mi je pauza jer nije me radilo više. I sad, kako mi, sad mi super, ja 2 čaše popijem, meni je veselo. Meni se čini nešto drugo. Da? Nije reč ni o tome da li se on menjao ili nije menjao među vremenu. Menjanje je, da kažem, prirodan proces. Dobro. Neće nikad biti ista osoba pre 10 godina. Naravno. Ali, obična osoba koja je uslovljena time, ako ti nešto ne, ja ću da odem, se osjeća prilično anksiozno uznemireno u vezi s tim. On ne. A nekad imam anksioznosti. Ili to ne shvata ozbiljno? Pa on možda ne veruje da bi ja to, da bi ja zatvorila svoje vrata. Ja verujem da... Eto, još sad nisi mogla da nisi govorila da bi ja mogla da... Daj pre, ženo, super ne, sto, ja verujem da... 100 puta mi rekla sam... Moram nešto, još jednu stvar da kažem, izvinjavam se što ću to reći sada. Jesi li rekla ali sam ni, ni, moj, ni moj bivši muž nije verovao da ću ja to da uradim. Pa zato je sad bivši, mislim. Tako. Ali kad ta čovjek će poverovati? Ajde, samo uđi u kadar, ljubavi. Ajde, uključio sam kameru. Stop, stani. Dobro. Znači, ideš neko od gore, sad ti ruke gore digneš. Ajde, op. Bro, šta, eto, zašto? Raspeće. Gledam, ovaj kadar je jako dobar. Čače, ovo više upozirano što je dobro kao za spot. Kao Maroon 5, ono fazan. Ma to smo već radili, bre, kako se zove, onaj, gluve usne, jebot. Imamo to, iste te takvene. U gluve usne? A da. Pa nije u gluve usne Maroon 5, valjda ti vole Scotta, jebot. U vole si Scotta, da. Ja, to te posjećam. Malo sam te ložio, zato što znam da ste krali pre ideje za spotove. Ja imam svoje ideje, bre, pa ne treba krati. Ali svi kradu. Nije dobro krasti. To je, brate, krađa intelektualne svojine. Tamo se neki Amerikanac namuče da provali foru sa onim, kako se zove... Oni se baš muče strašno da nama radite. Tebe će nešto da pogazi u video. Ja, sledeći put kad se napijem, ti ćeš znati, kao i uvijek što znaš. Da. Sad pre neko večer kad sam došao posle rođendana, ono, ja sam bio cool. 2 čakice, popio se. Samo što ja ne mogu te poljubim tada. Nema veze, bre, ali se gledamo, ej. Ne mogu, jako mi je gadno. Gledamo se, onda ja pojedem nešto još dodatno, da ubijem to sve, pa operem zubiće fino. I dalje smrdiš. I onda sam apoteka. Alkohol i dezinfekciona sredstva. Smrdi kao tvor. A ja ne mogu da se ljubim se. Okupam se, naparim se, bre, kao Rusi u sauni. Idemo dalje. El, možeš sada da naručiš u mandarini kafu, sokić, vodu, bez alkohola, pošto si do sada spržio već 2 piva? Kakav sok bez alkohola? Dobro, gledajte. Pa sok svaki bez alkohola, nažalost. After you, my lady. Ćao! Kako ste? Gladno? Šta još radiš? Uslovljavaš tim i još nešto radi? Šta vam radi? Šta mi radi? Radim?
Pa ima samo to uslovljavanje, ali ona to primenjuje u stvari na dosta mesta. Stvarno? A u stvari ona ima te fore i finte. U stvari, ona samo te pitam nešto, da li si zbog toga bolji 1000% nego ali, si bio? I on kad upire prstom, kao što? A to nema. To mi, to, a to ne volim. To ga jako nervira. Naučio sam vremenom, presao se pecao ga za bio mlađi. Sve mi daj prste. Onda vam se dobro, poskloni prstom. A sad su pozvonili mi prsti, zmeju se, vidi kao... Pokemon moj, Pikachu! Ole, Pikachu, da vam ja kažem. Šta ćemo da jedemo u kolaču? Evo su croissant. E, hoću one, e, ovo hoću, e, ovo hoću sve. A šta preteruješ, jebate, ono? Ne preterujem, ovo mi je... Pa, poješ ti sve to. Baš šta te briga, jebate? Jebate, nisi normalno. Ono je bre šašava, ja pre neki dan imam neku frku, ona na telefonu odmah. Ma ja ću sada da uradim ovo, ja ću ono kao... Mislim, evo, ja sam jeziva. Hoće ona da pomogne meni da ja rešim problem i ona hoće sada da ratuje. Rekao je, daj ženo bre, smiri se bre, si normalno bre. Ma ne može bre to tako, rekao, ma pusti bre, ovaj sveti kreiran. Ja, meni nepravda jako. Ja rekao, ali ovaj sveti kreiran za prosek, mislim, ne može mi sad tu, što mi vidimo neku rupu, šta sad, da upadam u tu istu rupu i da se još dublje zakopavam, boli me dupe, izdignemo se, idemo dalje. A ona bi se i tukla, ona bi sve rekao, daj bre ženo, smiri se. Polje odmah da krenem da jedem dok mi nije pola pojela. Koliko su slatke ove devojke. Kolači su još slađe. Kolači su im najbolji na svetu, evo. Jesu. Evo, i šta fali mislim, sad? Mislim, slatke su devojke, ali ne mogu da im vidim pat. Evo, ne vidim ove maske da nerviraju. Izvoli, Sokić lepo ko čovek. Evo, neću više... Da ti kenjam, da te uslovljavam, radi što ćeš. Pij koliko hoćeš. Aj, malo detoks. Nešto mi se čini. Da? Iako vi sad prevrćete očima ovde, iako vas on sa tim ležarim stavom nervira, ovaj, ponekad... Ne, super što ima takav ležaran stav. Da, ja bih rekla. Da vam dobro balansira. Jer ja, da, jer ja sam, umim da budem strašno rigidna. Ja sam rigidna i prema sebi, ne samo prema drugima. Verovatno sam tako vaspitavana. Frigidna? Sam. Ko kaže frigidna? Rigidna sam jako. I imam taj, ono... Kod mene su drakonske kazne, kod mene sve drakonske. I onda popusti mene. Zato što mene. Ja uvek idem do maksimuma. Ja kad radim nešto, ja dam sebe 1000, ne 100%, 1000%. I zato tražim isto to. Očekujem isto to. I to je najveći problem. Ne možda očekuješ od svih ono što daješ. Sam. Ništa nije na 100%. Ajde da podelim ovaj krosan, ovaj da ponesem u Leni. Hoćeš? Ne mogu ja krosan. Koji ti taj, ovaj ponesi Leni? Ne mogu ja. Ceo. Nije tebe ne uslovljavam za tvoje ovaj tripove. Znači... Izvini, molim te, a šta je to moj trip koji tebe toliko ugrožava? Samo to želim da znam da imaš potrebu da me uslovljavaš. Evo, samo mi to reci. Mislim da šminka je štetna za kožu. Da nije zdrava. Me sad zajebavaš, onda. Ne, sad si našao nešto što je glupost kao, ali kao opet čisto puno, da bi imao. Opet puno pričaš, je. Znači, popiješ pivo, sva pustiš malo. Mogu što da oksiranija. Moći kako sam ja? Cool. Ja volim, idem u cepaj, vrate. Što ne, bilo? Nisam ja u fazonu da ja neću da probam. Probala sam u životu toliko u gluposti da uradim. Nisam probala, mislim, nikakve droge. Ali si probala bungee jump, na primjer. Ali sam probala, ja sam nenormalan egzibicionista. Znači, za mene egzibicionizam smisao života. Znači, ovde počinje da raste moja lična radoznalost. To je odlično, to je dobro i za ovo što mi snimamo. Najbolje kad stira doznala svoje realno. Egzibicionizam u svakom smislu te reči. Znaš, baš bih volila da znam šta je to, što tebe ugrožava kod moje šminke. To, šta tebe ugrožava? Mene kod tvog alkohola ugrožava ja to što... Ja mislim da to nije dobro. Što to menja svest i menja ponašanje. Samo želim da mi kažem šta ugrožava konkretno tebe kod mog šminkanja. Ma samo te zjebam jer ja kontam i za ovaj alkohol ti mi ne zjebaš. Nema nikakve štetne posljedice po mene. Sve to u redu. Aha. Ti u stvari mene uopšte ne shvataš ozbiljno. U kojoj će takve gluposti shvatiti ozbiljno? Čovjek popije koje pivo, koje rakicu, vino. Sve to okej. Okej.
Znači sve ovo ja što kenjam i što ti, tebi to na jedno uđe, na drugo izađe, jel da? A to kažu, pametniji popušta. Aha. A to znači uđe, izađe. Ti hoćeš da kažeš da si ti sad pametniji, šta? Dobro, okej. Okay. Dobro. Pravo si, možda ti potpuno pravo, možda se budala totalno. Dobro, što si kjeriš? Ti svesna sam. Pa jes, pa lepo te. Možeš lepog muža. Dobrog, dragog. Šaramantnog. Jede kolače, jede sve, pije sok od nara. Popije ponekad. Sve to okej. Dobro. Vidjet ćemo. Znači da probaš ovaj fenomenalan kolač. Ja svakako ne mogu ceo, probaj. Prvo, mislim da je moj posao spojen sa tim, da čovek koji nije bar malo egzibicionista ne može da se bavi mojim poslom. Pa naravno. Svako ko je ukupaćen, to je ta egzibiciona vrsta inteligencije. Ti ideš na plažu i skidaš se ukupaći radi egzibicionizma nekog. Ti voliš da te gledaju? Pa ribe, da. A muškarci? Ne. A kako to možeš da se kontroliš na plaži? Pa ne, mislim... Pre nije bilo ne, to... njega to ne zadovoljava. On misli da je u redu da te svi gledaju, ali on se ne loži na to kad ga muškarci gledaju, ne, ga loži i sviđa mu se kad ga žene gledaju. Voli ko bi žene gledaju. Ja volim i kad me gledaju i muškarci i žene. Ali jeste unutra, dođite. Uđite slobodno. Evo, snimat ćemo vas leđa, ali da nam dozvolite da vam da vas pustimo s leđa. Šminka je štetna, to ne treba raditi. Ja njoj govorim stalno za to, to je zlo. Žene su lepše kad su ne našminkane. Vidiš? Ne znam, meni ta muška energija nije potrebna. Šta tamo, šta me gleda muškarac u pozoni kao divi se mojim nekim oblinama ili ja ne znam čemu to. Ja volim kad mi se dive, čak više mi se sviđa kad mi se dive žene nego muškarci. Pa dobro. Ne u seksualnom. Meni je to u redu što se nije... tebi sviđa i žene i muškarci, jevi ga, znaš. Jer... Zaista. A meni je dobro što se sviđa žene to na jednom mestu ti ja u glavi, ipak više žena će biti u tom momentu, rekao. Da, Radomire, ne sviđa mi se žene na taj način. A, sviđa ništa. Mi se žene na jedan... mislim da je sad razočaran. Da, mislim, da. Mislim, nekad imam te svigerajske misli. Sviđa mi se žene na plemenski način, mislim, sviđa mi se žene u smislu njihovo... Pravi viking je imao dve žene. Više volim, dobro, vikinže, konže, ja bih te zapojala, nađi još jednu koja bi mogla da, opstane sa mnom, da opstane sa mnom u istoj kući. Imaš neku dezinfekciju, možda? Ne. Ovo me sad jako ne vidim. Znaš da ne volim nemenke. Da se to vidio kao ovako. Ajde, gledaj u kadar se fali, vidi. Viš koliko sam ja istripao sad da dotaknem usta limenku, ustima limenku? Ajde, do sada si ih toliko preturio preko usta i sad ta jedna će baš da napravi ozbiljnu razliku. Reče čovek da razmišlja, fantazira o svim graju, što mi mislite to? U toj vrsti slobode? Da. Nemam ništa protiv kad je neko drugi u pitanju. Ja ne bih mogla to. A ja mogu da imam takve misle, ja gledam u glavi svašta, mislim. Dobro, Radomire. Grešan bi bio kada bih slagao da ne pomislim na neke te slike, ne ložim se sad, ne masturbiram na te stvari. Ali generalno, u svoj glavi mogu sad da zamislim ono šta god vi kažete, reč, slovo, ovo, ono, ja ću da to imagin... Kako da kažem, da vizualizujem. Tako da se kažem, spingeraj, pa to ono... Ne... Komedija te... Pa ne, pa mi izvini, molim te... A ne možeš da kažeš da ne možeš ti da pomisliš? Šta, da aj sad... Pa kao vidiš u glavi nešto je kao dobro sve. Izvini, moram nešto da kažem. A šta je to nešto? Pa neki swing party, otkud znam. Možda vidiš to u glavi. Ne mogu da vidim. Kako, ne možeš, pa... Kako ne mogu, čoče, nikad u životu nisam bila u seksualnom odnosu sa više od jednog partnera, znači... A dobro, videla si film takav, ono. Si videla film, si gledala pornić ikad, gde ono ima... Naravno da jesam.
E. I to mi je vrlo nadražajno kada gledam, ali nikad ne, ali ne vidim sve. Pa sad vidiš, sad zamisli, evo, ne vodim te, vođena meditacija, zažmuri, molim te. No. Znači, gledaj, ti sad vidiš, oni su tu, ovo, no. On sam. Prvo, mislim da to je jedna obična spredačina. Ja mogu svoju glavu da vidim na njegovu. Evo, leži John Holmes i tri ribe, one francuski iz onog vremena. I on ono, pa i ličimo čovječ, on ja ovako mislim glavu. Evo, vidim ne. Sebe. Ne mogu sebe u tome da zamislim. Pod broj jedan ne vidim, mislim, uopšte mi to nije mi to, kako bih rekla, nije mi to privlačno. Ne, u smislu... Pa ne, nije mi privlačno, ali video. U smislu vizualnom izuzetno mi je lepo i napaljivo da vidim dve žene koje imaju ovaj seksualni odnos ili koje su pa loše, u bilo kojoj vrsti intime, ali privatno uopšte nemam, kako bih rekla... Sklonosti ka ženama. Žene volim i nemam ništa protiv te vrste ovaj egzibicionizma, ali ja lično nisam u tom fazonu. Nemam ništa protiv ljudi koji vole svingera i vole da se igraju na taj način. Ja sebe u tome ne vidim. Ne mogu da... Ne znam kako bih... Ne znam uopšte kako bi... Ne znam. Sve to što nije jedan na jedan, što nije intimno, za mene potpuno idiotski. Ne mogu drhtim svaki put kad uhvatim što pivo veram. Znači, osjećam se kao potpuno budala. Gledaj. Jao, fuj. Šta? To je fino. Ja imam parfem ovde, ljubavi, u kolima, ovaj švalerski. Podržavam brakove koji su slobodni, podržavam... Šta pa razumete pod slobodnim brakom? Pa to kao živim... oženjen sam ako momak živim i udata sam ako devojka živim. A to su ove otvorene veze. Potpuno mi je to okej za nekog drugog. Ja u tome ne bih mogla da budem. Ne bih mogla, mogla bi da mu oprostim sutra da on sad, se, ono, da ima aferu, da nema problema, razumem, ljudski je, opraštam ti, sve je okej, ali nisam sigura da bih mogla da ostanem u vezi sa njim i da imam i dalje... Sve me ako me ne hipnotisala, šta znači oprostiti za vas? Oprostiti u smislu, okej, razumem, ne bih mu prebacivala, ne bih od toga napravila dramu, ali ti i ja sa našim odnosom smo u tom smislu završili. Možemo budemo prijatelji i dalje, nema nikakav problem. Možemo i da sarađujemo i dalje, ali da budemo ljubavnici i da ja i dalje tebi verujem, ne mogu. A ne, dobro, to je naravno. Zato što... ali ja sam pričao o mislima, ti sad prebaca to na realnosti. Ja sam pričala... Ja sam pitala. Pa nemojte tako duboko da idemo, ljudi. Pa naravno da ne bi to radili. Izvini, samo ti kažem nešto. Nalazimo se na psihoterapiji i treba da idemo duboko. To je suština. Da sad da se pomeša taj smrad, te pirčuge i tog parfema, to je baš mi je miris, da ti objasnim kao. Suvaš. Voli miris piva, je. Što je dobro pivo. Gotovo pšenično. To je idealno pivo. To bi trebali ti da probaš, kako će se probiti. Dobro, vidi. Ne mislim da vam ubeđuš kako je to sjajna stvar i kako je pivo jedno. Odlično. Na divota jedna. Pivo je vrh. Na super iška. Samo ti rokaj, a mene zabiće. Što te zabiđem kad si ti moja ljubav najveća? Tebe obožavam. Živim bez tebe. Ma da. Viš kako je bilo? Ne možeš živiš bez mene? Ne mogu, ljubav. I baš me voliš. Najviše na svetu, ljubav. E, super, onda prestani da piješ. Evo, sad ću se prestao. Evo, sad ću opet da počnem i bit će se okej. Moramo stati da kupimo još jednu. Šta kažeš? Moramo još jednu kupimo posle. Slobodan brak je za mene potpuno u redu, ako se obe strane s tim slažu. I ako to emotivno, socijalno, moralno mogu s tim da žive, to je potpuno okej. Okay. Nikoga ne ugrožavaju, znači niko tu ne pati. Ako u tom odnosu neko pati na bilo koji način, smatram da je to lažno, da je loše, da je frustrirajuće, to je to. Mene bi frustriralo. I vi biste patili? Da, patila bih sigurno. Evo ga. Berite.